plan posle ovdje ustaneš? Ma mene ne interesuje, Milane, pravo ti kažem ništa. Kako te ne interesuje? Od večeras ništa. Što, opet si dobio danas? Ja, Teodora je vrlo dobro čula danas šta sam mi rekao, tako da me apsolutno ništa ne zanima. Bebice, stvarno nemaš ni stava ni karaktera, danas te malo izmatila i ljubio se posle minut. Tako je, nismo se ljubili, ali sve u pravu što si rekao. U pravu si znači sve, ništa nisi pogrešio. Marko, evo sve što si ti danas pričao. Upravo tako. Mada je Bebica došla i... Bebica je preneo šta je bilo odabranima na nacijama. Ja nemam problem. Ivanu i... Sa izgovorenim rečima, ja već problem imam sa neizgovorenim rečima. Šta ti, ali ti jasno sad sve ovde? Pa pet puta ponavljaju jednu te istu stvar da bi ljudi komunicirali. Znači, pet puta je Nemanja rekao da perifernim vidom gleda Bebicu, da ga pita koliko je sat, ja? Sedim ovde. Da. Vidim njega, da. Da, ali pet puta... Niko njega ništa nije pitao, pitao sam majčicu i lepo sam rekao majčicu, ali mene boli me baš kurac, pravo ti kažem. Vidi, da li je izmislio Nemanja, nije izmislio nebitno. Da li ga je video perifernim vidom ili ga nije video perifernim vidom, ovaj, vidi ga perifernim vidom kad gleda ovamo. Ne može da ga vidi perifernim vidom kad gleda u pušionu. Da, voditelja, ali bi se honorare. Ovaj, tako pet puta istu priču ponavljaju da bi pričali, a onda na kraju Nemanja počinje da objašnjava da Bebica nema karakter ili šta ga je već napljuvao. Stava ni karaktera, posle emisije se padne u vodu što on. Da, tu se Teodora nadovezao. Ona kaže, ja ne razumem što on kaže, samo u toku emisije ustaneš, pokuša nešto da glumi. Da, da glumi i posle toga je pička. Ovaj, tako da sve ono što sam negde danas na nominacijama rekao, gledaoci su videli, mislim negde i mnogo gore, iskreno govoreći, ali mnogo puta prećutim, znam kako će se shvatiti, znam kako će Bebica to shvatiti, rekao sam mu danas šta sam imao u ublaženoj formi, ja mnogo gore mislim o svemu tome. Ja mnogo gore mislim o svemu tome, mislim da... Vidite, Teodora skroz jasna i skroz... Korektno što ona to priča. Ona nije jednog trenutka rekla ne, on ima karakter, ima stav. Kako kad ga nema, šta da kaže? Ne, naravno. I Teodora je ovdje iskrena. Ovdje je, Teodora je ovdje... Pa nema odnosu s njom, ne mislim ja sad, druga me ne zanima. Pa dobro, vidi. Oni su u odnosu, puštaju klipove. Odnosno, puštaju klipove nje i Nemanje. Da ne znamo da postoji Bebica, kako bi ovaj klip izgledao kao... Kako bi izgledao ovaj klip da mi... Ne znamo da postoji Bebica u odnosu sa Teodorom. Znači, ovo je klip dvoje ljudi, ovo je klip iz kraja septembra, dvoje ljudi koji će kasnije biti u vezi do kraja realitija. Dokle će Bebica ovako se boriti, ništa na što liči? Zauvek. Zauvek. To je njegov tako volio. Da, on će tako opstajati u svemu tome. Zauvek do jednog trenutka dok se ne bude prevrnuo, kao što se prevrnuo i sa Kulićima, pa će onda sve ono što smo slušali o njima, verovatno slušati što su pričali pod Jorganom, verovatno ona, Terza mi je negde rekao da mu je i u celokupnoj priči rekla da nije ni budala ovde da raskine i da trpi Bebicu. To sam čuo. Da se ponaša onako kako se ponaša prema njoj, da je uvodi, da je pljuje. Zar misliš da bi ja mogla da trpim, da me vređa, da pljuje i da zbog mene ima, da zbog mene samo budemo loše. Da, nisam budala. Ne bi mogla da trpim da ga gledam da mu je loše, naravno. Ne, nego ne bi mogla njega da trpiš. Jer ti Terza rekao što ne raskineš, što čovjekama te tiraš. Ono što je meni Terza rekao je to da ti si s njim samo isključivo iz razloga da ga ne bi trpela za grbačom, da te ne bi pratio, pljuvao, pljuvao. On je čuo, nek nisam ja. Ne, ne, to si tad rekao, ne sad. Kad je Bebica izašao ono, kad ti je bilo 200 pritisa, koliko je da ne pričam, ja sad nisam doktor. Da. To si tad rekao, kad su je svi okupili oko tebe, Terza ti je rekao, pa što ga maltretiraš, što ne raskineš i zdravo? Kao i Slađa koja kaže da Teodorini izbori nisu uopšte ljudi koji liče na Bebicu. To ona sama rekao, pa dobro, ne mora Slađa to da kaže. Da Teodora izlazi po zvučnim gradskim mestima da bi bila viđena. Ja sam povezao i Bebicu sa tim da bi bila viđena. Kućaš bolju priču, Bebica, Miljana, cirkus ovde, šta ćeš bolje? Tako da Slađa mi je rekla da Teodora voli da bude viđena na tim gradskim mestima, da ona izlazi sa njom čisto iz razloga da bi nju ljudi videli. Teodoru i onda se lepo obuče, nadrka sise i šeta, da bude viđena, a ne da bi se, kako se zove, a ne da bi nešto drugo njih dve radile po gradu. Nju to ne interesuje, ona voli da sluša Slobu i Barbaru i onda idu kad ovi pevaju, kad ovi pevaju, Ovo će biti osmis. Da, neće Marko, neće, bit će Marko na jaša. Ustićemo te do 14. oktobra. Aha. Posle toga će da dođe naš, posle toga Slađa mi je rekla da ona samo izlazi isključivo iz razloga da bude vidjeti. Dobro. To je Slađa. Teodora, kako tebi ovo sad delo? Ajde, Slađa. Meni
ova delo je onako kao što sam ja Nenadu već ispričala. On je za ovo sve znao. Pa dobro, ali nije bitno da li je znao. Da smo mi komentarisali, ja sam čak njega pitala za sve to, da li ga je pitao koliko je sati, stvarno za sve to. I rekla sam mu da će da ispadne kao da sa njim spušta loptu sa strane, a da, znači sve ovo on zna. I ovo što je rekao Nemanja u klipu. Pa on zna njegovo mišljenje. Pa i si ti slažeš s tim? Ne. Pa kako nisi rekla nije istina? Što mu nisi rekla? Nisam ništa rekla, nisam ništa komentarisala. Kako nisi rekla se skače onda za stolom, šta glumi za stolom? Ne, ja sam to rekla i Nenadu, zašto skačeš za stolom, a onda će da ispadne ovako da spuštaš loptu, da ga pitaš hoćeš li da jedeš, da ga pitaš koliko je sati i tako. Znači, hoćeš kao, ispada kao da želiš da spustiš loptu, čim želiš tu neku komunikaciju onako kao... Lepo. Ali Teodora nije isto reći Nenadu, želiš da spustiš komunikaciju i reći Nemanji i to o Nenadu. Nije isto. Ona šta radite? Nemanja kaže, nema stavi karakter. Ti u klipu kažeš... Ja što nisam znala. Ne, ja sam rekla... Ne, ja sam rekla da nisam znala za to da je pitao njega koliko je sati, tri puta da je pokušao da ga pita i nakon toga sam pitala Nenada i Nenad mi je rekao da to nije istina. Što nisi onda pričala Nemanji, što slago? Pa neću da imam komunikaciju uopšte. A u garderoberu neki dan? Šta? Ova si ubijac. U garderoberu bio ti Šan pored odmah. Kad si mi pitala šta se smeješ? Ne, ja sam pitala Šana što je vrištio smeh. Juče ili prekuće sam za mene. Nisi pitala mene, pitala si Gačića. Ne, ja sam pitala tebe što se smeš. Ne interesuju mali debili. Neću uopšte da se pravdam. Neću uopšte da se pravdam. Ja sam pitala što smeš. Ja sam pitala Šana što se smeš. Ja prolazim, nešto je Nemanja dobacio, nisam ni čula što je dobacio, ali ni da li je meni dobacio, ni bilo šta. Onda je Šan krenuo da vrišti od smeha kao degenerik ovo njegovo da se smeje i ja sam prišla šta ti je smešno. Znači uopšte nije bilo komunikacije, niti sam pitala Nemanju, ma ima da gledam da ja hoću, ne znam šta nije. Šta je bilo? Nemanja se prespače, bilo je poslednje. Ne može niko da slomi. Svoje imaj. U garderoberu se Nemanja prespače bio i u bakšenicama. Ja i Nemanja tu pričamo, zajezamo se, dolazi do Teodora, dolazi do garderobera i počne da pitala je direktno nešto Nemanju. Nemanja je samo rekao, ne znam, skloni se, tipa neće da ima komunikaciju s njom. Ja sam se nasmejao na to što je on tako odreagovao, gde je ono... Ti rekao Nemanja, skloni se. Da. Nemanja, ja Nemanja ništa nisam čula, ja sam prolazila samo u svoj deo garderobera i ovo je krenuo da vrišti od smeha. Kad si se nasmejao ono jutro. Tako da, a ne interesuje. Meni su to nebitne stvari. Kad si mi ja rekao imam pravo, to je reality, imam pravo da se smeja. Kao kad doći, kad sedimo mi na tom trošedu i dođe da uzme devojka patike, ja se odmah sklonim jer neću da bude da nešto. Njegar garderobera je bila li desno, on je došao levo, nije došao zbog mene. Pa joj, gledao sam ljudi moji. Tako da, što se pitao si me... Jel misliš da je bez stave karaktera? Pitao si me za ovaj klip, kako mi deluje, ovaj klip mi bio problem. Ne deluje uopšte da mi smo sad nešto kako komentariš, da mi kao da smo u ljubavi, kako se zove. Tako da, meni je ovo glupost. Meni je ovo čisto komentarisanje. Ovo mi deluje kao čisto komentarisanje nekih situacija uopšte. To jeste vi napravili. Vi su ovo izmišljene. U prolazu. Nego šta će, druže, pa će normalno. Nisam ne rekla. U prolazu. Tako da, opet ne vidim ništa loše u ovom. Opet ću da kažem da ja sam sa Nenadom se dogovorila i rekli smo kako i šta. Sad ne znam zašto. To danas posle kad sam pocepala majicu ili pre toga? Pre toga smo se, danas je bila neka druga situacija. A nisam pocepala majicu. Kako nisi? Nije pocepala. Pa dobro, do ovde je razlučena. Bože, sačuvaj. Tako da, ne znam sad više šta sam htjela kažem. Hajde čujemo Ša. Evo ti si gledao ovaj klip. E, možda zamisliš mi Jonu da priča ovako s nekim čovekom? Ne može da se desi. Dok je s tobom u vezi, mislim. Ne, ovako nek priča. Ne može da se desi to. Nikako, Šta ona ovdje govori? Ja sam rekao koliko god da se ljute. Ja kažem, evo, bit ću realan i kako kažu ovdje. Da šta su za tebe ovdje i za lekaš da ti pokušaju. Mene isto pravo ti kažem, da ne psujem, boli ona stvar. Ali imaš pravo i ti da komentariš. Da, se neko ljute. Realno, meni ovo djeluje kao da su oni par, to sam i Mijani rekao, kao da su Gačić i Teodora par, a neki lik ih tu smara, razumeš, i meša im se u vezu. Pa tebi djeluje ono što je smara. Majke mi, evo, prekrstio sam se da ne bude, da podvadam, da serem. Znaš ti kako izgleda komunikacija u prolazu? Da li sam ti spričala? Ne interesuje. Ne interesuje.
Što se foliraš? Ne foliraš, lepo sam ti dao. Što se praviš lud? Ne interesuje. Šta ti misliš? Ništa. Šta misliš? Pričali se da je ponovo bebica posmeh cijele nacije. Ne, što je najgore, on je svestan svega. Jebote, on nije glup dečko. Znači, stvarno nije glup dečko. Svestan je svega. Da li praviš žrtvu možda od sebe? Ne, mislim da ovo. Bebica nije lik koji će u ljubavnim odnosima da glumi. On podbada ljude, igra reality na drugi način. Kad je u ljubavnom odnosu, tu je, gledaj, ne glup, preglup. Iako opet moram da ponovim da nije glup dečko, ali prelazit će preko svega. Sutra, ne daj Bože, ja kažem, nisam za to da se nijedna veza rasturi, ali ako Teodora uđe u bilo kakvu priču sa Gačićem, to je po njega ono najgore, to je krah totalni, ali opet mislim da i da se njih dvoje raskantaju da će Bebica opet ali ona zna da i kad bi ušao u vezu s Gačićem, da bi Bebica njima bio na leđima. Ma kakva veza sa Gačićem, brate? Bebica ja ne, znam ne bi bio njima na leđima, Bebica ne bi izdržao ovo, mislim, jo, ne bi izdržao 100%. Ona bi sebe krivila. Ma ne, nju bi bolelo dupe. Nju boli dupe, Milane. Nju boli dupe, ona je jasna. Ona je jasna. I sad, ja da uzmem da krivim kao Teodoru, sram te bilo kako se ponašaš, krivim bre njega. Ti trpiš. Kao i ja, ako sam u nekom odnosu i dozvoljavam tako ko me jebe. Razumeš realno. Tako da, krivim njega što i dalje u tom odnosu. Zajebava se ona, igra se tu, njoj je malo pitanja, pod pitanja. Reklamica, ona je u prvom planu, njoj do jaja. Jebi ga. Tako da, to je to, ne bih da gazim tu, da podbadam. Ne, potem mi niko da ga gazim. Šta? Ja kad se kože za osađenje sa nekim, uopšte ne osjećam potrebu da mu kažem nešto loše i to. Svestan je i sam svega. Jebi ga, na njemu je da li će da trpi ili ne. Jebi ga, sam je kriv. Okej, Jovan, ajde čujmo i tvoj komentar. Pa šta da kažem? Ne moraš tamo gledati, gledaš u mene, ja sam te pitao za komentar. Dobro, evo, da, doći ću. Ti gledaš u njih i onda pratiš njihove face. Nije, ne pratim. Da. Ne pratim. Ja bih rekla da iskreno iz ovog ugla Bebica me nekako suviša. Uvoj priča. Da. Nemanja, mislim da je negde siguran da oni, kako je rekao, čim se završi to finale, da će njih dvoje da raskinu. Jovana, šta si ti danas mene rekla na zidiću? Šta? Šta si rekla da misliš da ja i Nemanja nemamo ništa? Jeste, Teodora, ali posle ovo, kako gledam sve više i više, ja više nisam pametna. A šta ste vi videli ovde sad na klipu? Jesi mi hvatamo za ruke ovde, ja ne razumijem. Ne hvatate se, ali činjenica je da se smeškate jedno drugome, sede jedno preko puta drugog. Može. Činjenica da se smeškaju. Ajde mi reci samo da li si ti normalno. Ja sam luda. Evo reci ti meni da li si normalno. Ja sam očigledno luda. Tiše! Daj bre, brate, bre, za jednu je više. Ovo nije mu jasno, kaže, bit će nakon kao što je bilo, ovo kaže kako. Pa rekla sam ti, kaže. Pri tome je ona toliko lagana, ali ako on okrene na izgleda, kaže, gdje si pošao? Stani tu. Ajde, sad idemo u perionu tamo. A on kaže, ovo, ide one papučicama. Ide pred nje. I ona kao zalupi vratima, on kaže, šta lupaš vratima? Ona kaže, ajde, tamo ispješ, ti ima pravo da lupaš vratima. A on kao, šta lupa? Ne, Milane, ne kažem. Milane, ne kažem ja da je sad između Nemanje, ne kažem da između Nemanje i Teodore sad to nešto, ali ja da sam u njenoj situaciji, ja bih se zbog dečka... Ali voli je, šta sad? Ja bih se zbog dečka kog voli premestila, ne da ne bih sedala preko puta Nemanje, ako Nemanja prepoznaje, nego bih se premestila, verovatno... Kaže Maja Marinković, ovdje ni Zejna ne pomaže. Pa ne. Jesam. Ja bi se vrlo sklonila, da ne znam. Dobro, nije normalno. Nije normalno. Okej, vidjet ćemo šta će biti, ja ovo sad da gledam. Šta da ti objasnijem? Što je reći? Što da ti objasnijem? Šta se vrlo sklonila? Ali što sam ti ispričala?